Samo šta je milijarda konvertibilnih maraka. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Dobro. Ajme, seri. Nije ni to problem. Šta mislite, da li se Očekivao igraju? sam da će to pitati, stvarno doćete do toga. Mada sam to objašnjavao. Ne pitamo za zlato, ja pitam za igricu. Kako ste znali tu igricu da postavite? Nisam ja to postavljala. Ali mnogi nisu ni čuli o tome ništa, pa cijeneći vašu volju da informišete javnost. Evo me da vam govorim i na to pitanje oko tog zlata. Dakle, ali nisam pitala za zlato uopšte. Pa neki niste, ali ja hoću da kažem. Ja pitam za... Ja hoću da kažem sljedeće. Ajde, izvolite. Da, naravno, kao igrica nije pitanje, ali da? Pa šta mislite šta je cilj? Da vas gađaju ili ste toliko popularni? Šta vi mislite? Jer vas gađaju tamo? Da, to je pitanje. Dakle, Milorad Dodik svaku istragu u ovom slučaju tužilaštva Bosne i Hercegovine će prihvatiti, jer smatram da je to potpuno lažna priča, a što sam i ranije govorio, a vi vjerojatno niste čuli. Ostalim istragama? U mojoj porodici vjerojatno su stanovišta, kad bi skupio sve lančiće prstenje, mogu da nakupim 1 kilogram zlata. Ali ovo kilogram nikad nisam dobio. Ali je simpatično, znate, kilogram zlata kad kažete to i gleda. Kako vam se sviđa igrica? Nisam nešto posebno gledao, niti... Pa gađaju vas. Imaju ljudi pravo slobodu. Imaju pravo slobodu da se igraju. Internet je čudo. Na kraju neko uživa, neko ne uživa u tom. Mene nije ni dirnulo, niti mi je smetalo. Na kraju nek se igraju.